Violeta Viki Mitrović je nedavno je posumnjala da je trudna zato što je posljednji ciklus imala tek 7. aprila. Brzi test je pokazao da je Viki zaista trudna, a danas su i rezultati krvi potvrdili vest da je u drugom stanju. Rezultati beta HCG-a pokazali su da je Viki zaista u drugom stanju. S obzirom na rezultat, Mitrovićka je između 7. i 8. nedelje trudnoće. Viki je ležala na krevetu sa Markom Đedovićem da bi mu u jednom trenutku rekla: "Stvaraju mi se mlečne kugle. To ne može kada je rana trudnoća", rekla je ona. Kako će Marko reagovati na ovo kada se vrati u zadrugu, možemo samo da pretpostavimo. A do tada pratite naše liste.